Naše gošće ovog jutra trio Anima. Postoje 10 godina, iza sebe imaju bogat repertoar, a čine ga profesori, ili da kažem profesorke, sa Fakulteta umetnosti. Jeste Ana Veličković-Igić, flauta, Aleksandra Ristić, sopran i Ingrid Janković, klavir koju ne vidite, vidjet ćete je kasnije, evo je za klaviru. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro, bolje vas našli. Lepo ime imate, Anima. Jeste, zato što je to muzika iz duše i mi se bavimo, znači, već tom muzikom 10 godina, kao što ste rekli, unazad. I evo, prošle godine imali smo jednu divnu turneju Putevima Konstantina Velikog, koja je krenula iz Londona preko Jorka, a završila se u Nišu koncertom Drvo slave, gde smo izveli puno kompozicija tematski vezano za ovaj veliki jubilej 1700 godina Milanskog edikta. I evo ovaj spot koji smo sada snimile, to je kompozicija Točak istorije, opet znači tematski vezano za ceo ovaj projekat, je, da kažem, kruna svih ovih koncerata. Evo imamo priliku da vidimo znači delove tog spota i te pesme. Pesmu je komponovao Bojan Stanković, kompozitor iz Niša. Nas je podržalo Ministarstvo kulture Republike Srbije, kao i naravno naš fakultet sa kog dolazimo i kome smo naravno zahvalni zbog svega. Koji nastup još u okviru ovih 10 godina, možemo slobodno da kažemo, pored ovog velikog obeležavanja Milanskog edikta, može da se pomene? Znate kako, mi smo za tih 10 godina imali turneju po Italiji, 2 turneje po Engleskoj, tako da je tu bilo pregršt koncerata, vrlo, vrlo interesantnih, zato što se mi bavimo uglavnom muzikom koja je sa naših prostora. Imamo i svetsku literaturu na svom repertoaru, ali nam je nekako pečat trija obrada tih starih pesama. Jednu od njih ćemo čuti kasnije, tako da ćete videti o čemu se radi. I to je vrlo, vrlo lepo primljeno u inostranstvu. A kod nas? I kod nas. Dobre. I kod nas, je, naravno. Ali nama je to blisko, pa je okej. Okay. Pa se podrazumeva. Pa se podrazumeva, ali recimo razgalili smo Engleze koji nam posle prilaze pa pitaju o čemu se radi u pesmama, da im prevedemo, jer ih je dirnulo. Ako je dirnulo, da, to znači mnogo. Da, u Italiji smo imali i plakanja u sali i tako, bilo je jako interesantnih koncerata. A profesorke ste, jel vas studenti posećaju, gledaju, podržavaju? Kako da ne, oni su velika podrška. Naravno. I uživaju u svakom slučaju. Naravno. Vas u nekom narednom periodu očekuje i to da izdate jedan CD. Tako je. Mi smo dugi niz godina sarađivale sa profesorom Konstantinom Babićem i bile prijateljice njegove, mogu tako slobodno da kažem, jer smo stvarno bili jako bliski. I evo sada smo rešile da to stavimo na CD, jer smo puno koncerata sa njim izvele, dok je još on bio živ, i proslavljali njegov 80. rođendan, i tako bilo je puno koncerata, i evo sad smo to nekako zaokružili i izdaćemo CD sa njegovim pesmama. Originalno su pisane za glas i klavir, ali smo mi uz njegovu dozvolu još onda obradile za trio, tako da će biti kompletan disk. A za gledalce jutarnjeg programa svirate uživo, šta ovog jutra? Da, to je kompozicija Karanfilčeto. Bojana Stankovića, takođe kompozitora koji je komponovao. Inače, sarađujemo sa Bojanom Stankovićem i Bojanom Mladenovićem, to su mladi kompozitori iz Niša, ali vrlo interesantno komponuju i nama je onako drago i sa uživanjem izvodimo njihova dela. Evo i mi sa uživanjem vas predstavljamo i hvala vam najviše što ste bili naše gošće ovoga jutra. Hvala vam. Izvolite. Hvala. Dakle, trio Anima kod nas u jutarnjem programu uživo sviraju. Jeste, kad su razgalili Engleze, kao što Dušica kaže, naši će sigurno, ovo čućemo sada, za kraj jutarnjeg programa Karanfilče, ili tako? Karanfilče to. Jeste. Karanfilče to, zapamtiti. Hvala najlepše što ste bili uz nas ovoga jutra. Pozdravljamo vas i uživajte u današnjem danu. Prijetan dan.
RTS, medijski javni servis Srbije.